Pozdrav, dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Idemo danas sa brzim receptom. Biće vam potrebno stari hleb. Vrlo jednostavno, jako zgodno, brzo, a jako ukusno. Znači, ja ovdje pravim tri sendviča, vi se odlučite koliko ćete. Na svaki sendvič stavim po pače kačkavalja. Zatim po parče šunke. Pošto je ova tanka šunka, stavit ću dva komada. Poslije toga još jedno parče. Kačkavalja. I onda samo demo evo ga, oh, dobili smo sad tri sendviča. Za trenutak ćemo ispustiti u tepsiju. Rednu ćete uključiti odmah na 200 stepeni. Razbijemo dva jaja. Osolimo. Razbijemo sa žicom i dodamo jogurta. Sto ml. U to dodamo i malo ulja. Svaki ovaj sendvič umočimo u umočimo u rastvor jaja. Thank you.
Sad ćemo odozgo malo preliti. Imamo tu malo kačkavalja, možemo da još dodamo. Ako imate neki režanj slaninice, može. Evo ga. Idemo sad na 200 stepeni. Znači na 200 stepeni u rernu. Jedno 20-30 minuta. Da nam to jednostavno lijepo zarumeni. Biće to jedan zaista gurmanski zalogaj. Pa svi vi koji želite da obradujete vašu porodicu, evo napravite. Ja sam ovdje potrošila 150 grama kačkavalja i negdje oko 100-120 grama ove šunke. Idemo. Uživajte, dragi moji. Uživajte na kanalu Bakine kuhinje i s Bakinim receptima. Mi vas pozdravimo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa... Čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. Nekim novim predlogom za neko drugo jelo. A vi dotle uživajte u recepti na kanalu Bakine kuhinje. Pravite Bakine recepte, isprobavajte i pišite mi. Pišite komentare, ostavljajte lajkiće i... Prijavite se ovdje u samom uglu, imate, piše subscribe, evo ovdje, u čošku. To samo taknite prstom. Samo, ajde, dotaknite ga, pa nije teško. Ništa to ne košta. Jednostavno se samo takne i iskoči zvonci i njega taknite i evo, prijavili ste se. I postali ste deo velike, velike zajednice kanala Bakine kuhinje i bit ćete uvijek u toku šta sam objavila. Hvala vam na gledanju. Ovo je jako vrelo, to sad ne bih ništa dirala. U ostalom, možda bi mogla... Ali kažem, jako, jako vruće. Ja sam se već danas izgorela, znači već sam se jednom izgorela.
Evo ga taj sendvič, fantastični. Eto tako. I to smo završili. Eto, to je to. Čujemo se sutra. Evo i malo izbliza.